Pa viš, nije ni loše, nas oni prate iskreno skupe auto, evo da nas ko ne presretne. Pa nije loše, neka ih. Joj, nam urije jebem ti. Šta je teško ako ćemo doći full tune, hajde doćemo se vidjeti. Pa vidjet ćemo, ne znam, ovsi znaš to. Od auta do auta je bio. Ne znam, ja sam za Fazlin gledao, njemu je stage 4 motor, 6000 nabavna cijena, znači 6,5 ga izašao da radi kod mene stage 4 motora pojačavanja. A ti ćeš meni još to dodat, pa dobro, hajde. Pa moram zbog radnika, tako se dodaje, razumiješ? Ovsi. Znaš kako, mene ako zafali, ja ću malo uzeti iz organizacije. Jo, ja sam već uzao, moram vrat. A ja ću uzeti tipa 5000. Dobro što. A da piši tamo, bar rekao je sudija smiješ za te stvari. Da. Samo da piši blokić, to je to. Idemo pare strojku ljudi. Ja ću trenutno, imam para, sad ću ti reći. Na banci imam 70.807. U novčaniku imam... U novčaniku imam... 1553. Hiljadu pisao. Malo jače je 2000 i nešto. 2000. Pa ne moraš sve danas odratio. Pa planiram ga barem ofarbat i onaj lokčar registrovati. Ali ofarbaj, moraš neku baš dobru. Ofarbaj, registruj za tamni i to je to, veruj mi. Ostalo ostavi poslije. Evo i mene zvoni. Halo. Čubiću. Oooo, Jesse Lukoviću! Druže Lukoviću, kako je? Dota ti, Bog ti. E, bio sam u inozemstvu, buraz, bio tamo onaj u Evropi, malo neke dogovore s ovim dobavljačima auta, znaš kako sam salon kupio, znaš onaj, dogovaru nešto, neke dealove, nešto, dali mi ljudi katalog 125 auta, neki novi, znaš, imam ponedio novo, znaš, ludlo, neka šminka, ono, evo upravo RS trojku jednu uvozim, alaha mi. Evo da po nju vozim šlep. Kad ćeš biti u salonu? U salonu? Pa evo, dolazim u salon za cirka 5-10 minuta, dovlačim upravo RS trojku tamo. More, sad je čekam. Eto, hajde. More. Aj, tamo noću li ja nešto da naručim. Top. Ajde. Ajde, ćemo se. Ti moraš sam droge naručiti, ništa više. Šajbis. Ajde, pizu materno i crveno. I viva, jesi živa? Živa sam, živa sam, dobro sam. Ovdje je dole ti auto s broda, došto vidiš onaj livi brod. Ja, top. Njime dovlači u kontejnerima auto. Dobro ste, baka mi izvuki, pa su ti ovo u vezu, svaka te... Pa ne viš, šta misliš da sam bio 4-5 dana? Pink kao. Sjećam. Ona mi je nešto dobra prava. Uradit ćemo, raskiraj se. Brutalno. Jesi ga ti ikad prije vozao? Koga, ovo? Nisam, ovo auto je tek izašlo prošle godine. Nisam ga nikad ne vidio. Koliko ima konja? Ovo auto ima negdje oko 650 konja, koliko sam vidio. Fabrike. Ne seri. Pa RS3 je već. 650. Ide ovo ko ne vrem. Tako nešto, 540, 550. 550 možda. Mogu ti provjeriti kad dođem u salon. No dobro, dobro. Ali lahko auto, znaš, pa će ići dobro, pravo. Mislim da 550, 580 konja, tako nešto. Pa to ide ko ne vrijeme, ne možeš ga zaustaviti. Pa RS3 je bio šaš. Jao, pa nije meni puno ni došao, mogu ti ja reći. Pa tako, to je njegova cijena je. E, jel ti meni pišeš račun ili kako? Sad ću ja tebi sve objasniti, odeš tamo u katalog naš, otpišeš dokument, kupiš tu, platiš onda na pultu. Aha, može, super.
Aj mamuta Lujića, što naprijed vozilo za mene? Jes, naporan, kaže, odbaš krug, nisam auto ni dobila, maš misli. Brutalan je. Moram se presvući, vidim i ti si uodijel lagano šlepu, voziš. Majeve, ti šuti, vazdan, nisam stigao ni presvući. Šta je ovo? Nešto se dogodilo. Čuvaj auto. Možemo ga ovdje slikat? Ej, jebi ga. Htio sam ga slikat na našlepjela i bajg. Jel tu on? Sačka, sačka, to sve. Moram ga vamo izlistat na prodaju.